salvete bele, vino, 5 litra. 5 litra, nema 5 litra, 15 litra će piše. 15. Ono, koliko mužije, svi ti piju vino. A i ženete, neće, pa se poslije ponačukaju od nas. Ubre, dobro vino to čine. Slavice? Slavice? A? Kakvo se oču te mori? Završi li? Spremuješ li? Slavice, čuješ li kakvo te pitujem? Da be, da, spremujem! More, kakva si mi vredna, izvedem te. Zdravo. U vezi tortu zovem da pitam. Izvinite što se kasno javljam, ali imate li možda neku tortujicu da vam je ostala pa... Aha, da naručim, aha. Može. A pišete li vi po tortu? Mislim, imate li takvo natpisi, takvo sam vidjela, aha. Možda li da nekakvo ljubavno napišite, ajde. Pa dobro, ajde. Neka, može to da piše, ajde. Može. Kakvo baš be ti? Čitam recept. Ništa, ajde, možete kad donesite vi tuja tortu, ja će vi pratim adresu u poruku i nekakvo od slano pecivo da turite. Ajde. Zdravo, prijetno. Ajde i ti izlazi više! Eve, pošao sam, nego daj mi da pravamo to ovo gladne. Ama, poslije će probuješ, mani, tova vino, čoveče, idi nabavljaj kvo trebe za jedenje, gle koliko sata. Dobro be, će idemo, napalele, eve, pošao sam, kažem ti. Ajde, povarkaj. Dobro, ajde. O, bošće, mili. Teka. Lepo deteto, kako me fino ošišalo. Ja me kao 18. rođendan da će slavim. Pomladio me. Abe, ti si još tova, ne si otišel. Jednu rabotu ne možda završiš svašta, Bože, ja od jutros ne sam sedla. Pečem meso i svašta dok ti spiš. Znaš i kvo sam ja sve rabotila? Mani da ti ne uratim. Ajde izloči se više. Abe, kakvo ti je tebi do Slavice? Cel dan ideš pred men po men. Pa pošel sam. Obre, cel dan me glođe nešto. Dosta sam ja bila glupa. Spremuj. Za kvo, za koga? Koji tipa fala kaže. Mani se kad ima sve da se kupi, da se naruči svašta. Sad će paljopam tuva cel dan. Sudovi ne mogu da preperem 2 dana. Ovije nema da ni da primeti kakvo je domaće, kakvo je kupovno. Da je vino ume da proceni, a za jedinje ne razbio ništa. I za koga da spremujem? Zunuja Zlatona ima samo da se tuva kerebeči sa smužjeto. Ili pa zunuja Vesnu ološariju, bože koliko me pa ta žena nervira. Sa sustata veštačka nema da može ni da zina kamoli pa da žvače. Gle, koji ti pa njih sišao? Gledaj si sebe. Sebe si gledaj samo. Rođendan, na čestče slavim ja. Lele, ma nema idenje doma dok ne ispijemo sve vinot. Hvala. Zdravo. Eteka. Ček da upalim be klimu, žega da nas. Ma kako te kave pa mazno ga napravile? Ma kude bi ja to te kao napravila, nikad ga ne bi. Ja sam završil sam, samo da podsjetim gosti za večeras. Mićo! Ja samo da te podsjetim, dodiš na čas, je li?
Znači, zamenil si smenu. Eto, volim da čujem, be Mićo. Samo da ti rečem, obezbedil sam 25 litra vino. Ima da pijemo celu noć. Aj, aj, zdravo. Ima polugovo, bro. Vi su preko klikerčići. More, jad me za koga sam dži naručila. Kakvo ubavo pecivo za kakvi grozni gosti. Dragane, kde si me gagi? Ej, slušaj, ja samo ti mi ništa reče, dodiš i. Dodiš, pa naravno da dodiš. Da ti, da doješ sa svesnu. Sa svesnu, nemoj sam da dodiš, no slavica mođu mnogo poštuju da se duda se izvrate. I vesna obaveza te ka. Ja samo sam te pozval da ti rečem, da mi kažeš da odiš i da ti kažem 30 litra mi nosam, znači obezbedili, ima se u tepamo kapilišta. E, ajde, ajde, gagi! Mene mi ne je jasno kako neko te sa takva ustišta možda živi da orati. Još pa turi crven karmin. Kanju ustata dojdu ko na babuna dupe. Kakvo mi be smirkaš be, ona bi danas rođendan. O bre smirka, cel dan smiri, pa ja kude da se parkiram. Kvo li je pa tova ustišta taturaju? Kako be to te kad stoji? Koliko pa to košta? Ne mi jasno kako nekoj be toliko pare da de ono pogrozan bude. Rođendan ko je stigao? Gle kakva je žena sve spremila. Volim te. I ja tebe volim. Pa hvala. Pa kako bre Slava to ti ga napravi? Ovo, pa... Stekla sam ži. Iz novine svako je slovo, jedno po jedno. Ne iz novine, nego iz ovo, bukvar na Gorana. E, pa posle sam ži lepila, pa ži ovo, na filova sa glazur. A malo je pa u bukvar latinica? Kako be bukvar? Iz album. Ne iz album bre, nego iz knjigu jednu. I kvo me pa ti ispituješ sajde gluposti? Ma ne ispitujem te, nego mi milo nekoga ko si ga sve napravila, ajde sve je fino. Ja sam sve uzela po spisakat i sve smo pripremili, samo gosti fale. Nugatelina pereci. A mapa me Nugatelina ispoštova za rođendan. Znaš li kvo, Slavko? Dosadili su mi više i sudovi, i spremuvanje, i jedenje, i sve do tuva mi je došlo. Kako druđe žene samo si naručuju jedenje, ništa doma ne spremuju. E pa oču i ja jednuž da budem gospođa, a ti se ljuti koliko očeš na mene. Ma ne ljutim se, be, cicko. Ne ljutim se. Hvala ti za ovo što si mi napravila. Ajde, ajde, čim ja da se spremam, spremuj se i ti, pa da vidimo ako možda budeš po obavu odvesno. More, slušaj ti meni da ti ja nešto rečem. Idu. Čuješ li? Ne smo se krali, sve je u redu. Dobro. Eve, volim te, srećan ti rođendan. Ajde, ga sve bude dobro, nečas. Bož će pomozi. Ajde. O, zdravo, Vesno.